kao ovih dana prođe u večernjim satima ulicom Vuka Pantelića, primetit će bitnu razliku u odnosu na neko prošlo vreme. Nova rasveta već funkcioniše, a u toku je uređenje trotoara i biciklističkih staza. Ovo je jedna od, da kažemo, bitnih investicija za ovu godinu, pre svega zbog bitnosti i frekvencije pešačkog saobraćaja, pre svega koji je bio dosta nebezbedan u proteklom periodu, zbog neuređenosti trotoara i uske ulice u jednom delu iza nas. Takođe, po prvi put formiramo biciklističke staze na jedan drugačiji način, potpuno fizički odvojeni od kolovoza i trotoara, tako da kažem, iz tih razloga smo ovu investiciju obeležili kao jednu od bitnih i interesantnih za ovu godinu. Vrednost je oko 14 miliona dinara, izvođač je firma MDS Sistem u kooperaciji sa tovarištem granicnog materijala Stojanović. Radovi teku planiranom dinamikom. U ovom prvom delu ulice, dakle od Kraljevića Marka pa do Dragoja Milenkovića su praktično radovi uglavnom pri kraju, ostalo još asfaltiranje ove same biciklističke staze i humuziranje ovog zelenog pojasa. Kao što vidite, beketon je postavljen, nivičnici su postavljeni, javna rasveta, kao što ste rekli, funkcioniše, tako da, da kažem, ovaj deo ulice je pri samom kraju. Trenutno se radi na ovim lepezama iza nas. Inače, mi smo u toku ove godine izradili projekat iz uređenja trotoara ulice Dragoja Milenkovića, pa je potrebno sada bilo da neki detalji iz ova projekta usaglasimo kako ne bi kasnije imali problem u realizaciji ovog drugog projekta. To se trenutno, kažem, radi, a u ovom drugom delu ulice od Dragoja Milenkovića pa do Vojvode Stepe, takođe u jednom delu je već postavljen beketon, u drugom delu se postavljaju ivičnici, takođe će vrlo brzo krenuti ugradnja beketon ploča, tako da za sada to sve teče svojim tokovima, čekamo da za nekih 20 do 30 dana radovi budu gotovi. Što se tiče ulice Branka Radičevića u samom centru grada, tu izvođač radova MDS Sistem ima problema zbog nedostatka asfaltne mase. To je investicija koja je od početka malo krenula ne problematično, nego je bilo drugih stvari koje su pratile tu investiciju. Sve to je otklonjeno i maltene su svi radovi završeni osim asfalterskih. Tamo izvođač ima problema sa obezbeđivanjem asfaltne mase, to je jasno nama saopštio i očekujemo da te probleme reši u najkraćem mogućem roku, da ne bi dolazili u situaciju nekih raskida ugovora, to nikome neće biti u koristi, s obzirom da bi mi morali da ponavljamo ceo proces javne nabavke, što znači opet čekanje određeno vreme. Ja imam svakodnevnu komunikaciju sa njimi i naravno sa gradskom upravom, očekujemo, kažem, da te probleme reši. Već je završen trotoar kod hotela Ana Lux, a uređuju se trotoari i ulicama Milivoja Manića i Lava Tolstoja. Svilar očekuje da se do kraja naredne nedelje, ako vremenske prilike to dozvole, završi asfaltiranje ulica 9 Jugovića, Vidovdanske i Sremske.